Pored izbora verifikacionog odbora za potvrđivanje mandata i potvrđivanje mandata odbornika Skupštine grada Beograda, na dnevnom redu je i izbor predsednika Skupštine grada Beograda, izbor zamenika predsednika Skupštine grada Beograda, a predlog rešenja o postavljanju sekretara Skupštine grada Beograda, takođe i predlog rešenja o postavljanju zamenika sekretara grada Beograda, ali i predlog rešenja o izboru članova administrativno-mandatne komisije Skupštine grada Beograda. Sednica je zakazana za 10 sati, a šta će biti kroz sat vremena u Gradskoj skupštini, govorimo tokom celog dana. Moj prvi gost na ovu temu je gospodin Dušan Stojaković. On je urednik ekonomije večernjih novosti. Želim vam dobro jutro. Dobro jutro. Dinamičan dan. Jeste, svi nestrpljivo očekujemo da vidimo šta će biti u starom dvoru. Šta očekujemo? Šta će biti? Može da bude svašta? Može da bude svašta. Ako uzmemo u obzir onu prvu sednicu. Prva sednica je bila prilično iznenađenje. Svi su bili šokirani da nije bilo kvoruma. Sad smo ušli u neku fazu političkog manevrisanja. Opozicija je bila spremila performans, a na to je vlast odgovorila sa nepojavljivanjem na sednici. Tako da je nekom propala igranka. Ono što jeste fakat, jeste da su izbori održani, da je i Evropska unija i nadležne institucije su potvrdile da tu nije bilo ništa sporno. Naprotiv, rad RIK-a je ocenjen kao najregularniji. I zanimljivo je da recimo neke opaske su čak išle na opozicione medije, ako možemo tako da kažemo. Tako da to je onako jedno potpuno novo stanje. I ono što je prvi rezultat beogradskih pogotovo izbora bio, jeste da je prvi put moglo reći da vladajuća stranka nema potpunu većinu i ne može samostalno sa tradicionalnim koalicijalnim partnerom SPS-om da formira vlast. I negde tu je možda čak i u javnosti moglo da provejava mišljenje da je to možda neka mogućnost da SNS može da krene silaznom putanjom i veliki broj odbornika, jel, gradskih je bio neko iz grupacija koje baš ne podržavaju režim. E, onda smo došli u situaciju da činjenjem opozicije se potpuno jedan demokratski sistem u našoj državi izvrgao ruglu, bespotrebne demonstracije od onih koji su u tokom izborne noći potpisali sve zapisnike i rekli da nemaju zamerki. Odjednom su se setili da bi eto možda mogli da naprave neku zamerku. I očigledno da u političkom spektru postoji veliki broj ljudi koji imaju ambiciju da obavljaju vlast, ali da za to nemaju nikakav plan za dolazak na vlast. Možda najsmešnije. Zapravo se ispostavlja da je jedini plan to preotimanje vlasti putem nasilja, putem ulice, a to u 2024. godini je zaista nedopustivo, je li tako? Lepo ste rekli, 2024. godina, i onda ćemo kao ljudi iz kamenog doba da se borimo za dominaciju pesnicama, kamenjem, oružjem. Da li je to zaista normalno? Imamo institucije, probat ćemo da biramo kroz njih i mislim da, kako bih vam rekao, ja mogu iz privatnog života da vam kažem, moj pokojni otac je ceo život maltene proveo u režimu sa kojim se apsolutno nije slagao. Pritom nije mogao ni da ga bira, ni da ga menja, niti bilo šta, ali ga nije sprečilo da se profesionalno i porodično i ljudski razvija. Jednostavno moramo da se naučimo, pogotovo kad smo se društvenim konsenzusom dogovorili da nam demokratija bude sistem, da se jednostavno naviknemo, ako oni za koje smo mi glasali ne prođu na izborima, da se strpimo i da čekamo da za 4 godine ili ako možda neki prevremeni budu, probamo da popravimo naš rezultat. Ali sa druge strane i da ne kažnjavamo one koji su očigledno većina. 17. decembra su bili izbori i svaki građanin Srbije je imao pravo da zaokruži onoga u čije ideje i politiku veruje. Rezultati su pokazali šta su pokazali. Dakle, ne možemo stati na sred ulice i blokirati saobraćaj zbog većine koja nam se ne sviđa. Za osvajanje vlasti nije dovoljna samo želja i ambicija.
Dakle, možemo mi svi da budemo ambiciozni i da želimo svašta nešto, ali realnost će nas spakovati na mesto na kome, koje nam je primereno ili za koje smo se izborili. Dakle, to moraju da budu svesni i opozicioni političari. To se vidi baš upravo kroz opoziciju, kako ovu takozvanu proevropsku, ali tako i kroz ovaj novi pokret Mi glas iz naroda, koji je jedan solidan politički potencijal prosuo ni 2-3 meseca nakon samih izbora. Dakle, uspeli su da se posvađaju, da neke cirkus informacije izlaze odatle o uzimanju nekih sitnih novaca, kupovini automobila, o kadriranju pre nego što se bilo kakva pozicija uzela. Dakle, to je prosto neverovatno i to je samo dokaz da dobar deo političara, pogotovo opozicionih, osim ambicije, nema nikakvu strategiju i nema političko iskustvo. Zanemaruju dosta politički činioci koji su protiv Aleksandra Vučića, zanemaruju činjenicu da je on 20 godina vežbao. 20 godina je maltene bio u opoziciji sa jednim malim periodom kada je bio u vladi pred samo i za vreme bombardovanja. Dakle, on je učio politički sistem, tražio svoju šansu i kada je našao svoju šansu, on je izuzetno dobro koristi. Ako želite da budete Aleksandar Vučić ili da budete na mestu Aleksandra Vučića, ako vam se on sam po sebi ne sviđa, onda morate i od njega da učite, da gledate kako je radio i koliko je vežbao. I politika je očigledno nije sprinterska kategorija. Da istrči 100 metara. Tako, to je, boga mi, jedan ozbiljan maraton i upravo tih 30 godina rada Aleksandra Vučića ga je u stvari postavilo na poziciju moći u kojoj se danas nalazi. I ako neko ima ambiciju da ga menja, mora poprilično da se priprema, da vežba, da trenira, pa da onda na nekim izborima pokuša da ubedi naše građane da zaokruže njegovo, a ne Vučićevo ime. E, i kada smo kod izbora, odnosno vratila bih se u tu predizbornu kampanju. Lista Srbija ne sme da stane Aleksandra Vučića je svoju izbornu kampanju iskoristila da pokaže svoju politiku, odnosno da jasno stavi do znanja građanima... Ja bih to precizirao, ja bih rekao Aleksandar Vučić je... Aleksandar Vučić je, možemo i tako da kažemo, tu predizbornu kampanju iskoristio da pokaže svoje rezultate, da kaže u kom smeru planira dalje, šta su mu sledeći ciljevi. Opozicija je to svoje vreme koristila na neki drugačiji način. Možemo slobodno da kažemo da u što većoj meri oblati i uruši Aleksandra Vučića. Da li je taj 17. decembar zapravo i bio presek stanja u smislu šta ste pokazali, to ste i dobili? Jer nismo imali prilike da čujemo mnogo politike od pripadnika opozicije. Pa ne postoji plan. Evo, ja ću vam reći otvoreno. Dakle, ja sam neko ko je svoju karijeru počeo u beogradskoj rubrici Večernjih novosti. Dakle, i praćenje grada i gradskih aktivnosti su nešto što mi je već ušlo u dnevnu rutinu. Dakle, ja apsolutno dobro znam kako funkcioniše grad Beograd. I verujte mi da neko ko želi da napravi neku alternativu, trebalo bi da dođe sa reformom grada Beograda. Grad Beograd ima oko 24, možda 25 velikih sistema u kojem ima 25 velikih šerifa koji su prilično moćni i koji kad uđu u fotelju jako ih je teško pomeriti i jako je teško sa njima sarađivati. Dakle, ako neko želi da u Beogradu da nešto novo, onda može tu organizaciju da popravi na drugačiji način, dakle, način funkcionisanja. Jer Beograd je politički najlukrativnija institucija, odnosno najlukrativniji posao. Zašto? Zato što je budžet grada Beograda gotovo identičan kao budžet cele Republike Srpske. I pritom, grad Beograd ne mora da dotira penzije, ne mora da održava kompletan zdravstveni sistem, kao što to radi Republika Srpska od Prijedora do Trebinja. Jednostavno, ima samo novac za poboljšanje uslova, dakle, veliku mogućnost investiranja svega ostalog. I Beograd je nešto, zlatna koka u politici, jednostavno, tu ne morate, jer, kako bih vam rekao, centralna vlast je uvek pod pritiskom određenih kategorija, penzionera, socijalnih službi, pod pritiskom svih ljudi gde može da se zabaguje, obrazovanja, jednostavno obrazovni sistem zavisi od centralnih vlasti. Grad je mnogo relaksiraniji sa te strane, tako da zato je i nervoza najveća kada je Beograd u pitanju. I vi vidite u stvari
da političari iz opozicionog bloka uopšte nemaju čak ni ambiciju da se bore za glavnu fotelju, odnosno za državnu vlast. Zašto? Zato što kad dođete u poziciju da vodite državu, pa to je pakao. Pogotovo pakao kada je u pitanju Srbija. Za razliku od nekih drugih zemalja koje su se odlučile za, ne znam, NATO, za Evropu ili za Rusiju, nije ni bitno. Dakle, oni jednostavno ne moraju mnogo da razmišljaju. Srbija je jedna mala teritorija, jedan veliki, ali malobrojan narod koji pokušava da razmišlja svojom glavom i da se ne svrstava ni na jednu ni na drugu stranu. Možda su nam naši prijatelji, saveznici, koji su nam nekad bili i neprijatelji, su nas možda pogurali u neke pozicije u kojima se mi nalazimo. Pre svega mislim na vojnu neutralnost, jer recimo da nas nisu bombardovali i da nam krvavo nisu rasparčali zemlju, možda bi i Srbija bila NATO zemlja. Dakle, to bi moglo da bude jedno otvoreno, možda čak i legitimno pitanje ukoliko to donosi određene vrste benefita. U ovom trenutku kad Srbija stoji već dugi niz godina u čekaonici za učlanjenje u Evropsku uniju, dakle, mi ne možemo da slepo čekamo hoće li neko da nam baci neku kosku ili mrvicu iz Brisela i da budemo zadovoljni sa tim, nego mi moramo da nađemo način kako da se naša država razvija, koja je upravo između ostalog i evropskim, odnosno evroatlantskim operacijama spuštena na jedan neprimeren nivo, jer su bombardovanja nam uništili privredu. Mi moramo da obnovimo našu državu, mi moramo da nađemo kupce za našu robu i ne čekamo samo da nas Evropa pomazi po glavi. Srbija aktivno radi sa svim svojim saveznicima, radi na sporazumima o slobodnoj trgovini sa Kinom, Ujedinjenim Arapskim Emiratima, sa Egiptom, Južnom Korejom. Dakle, mi se pripremamo za ono što bi moglo da bude rezultat ovog iznurivanja Evropske unije, koja u stvari je uvela sankcije Rusiji da bi iznurila Rusiju, a posledice, nažalost, Evropska unija najveće trpi. Tako da Srbija, kažem vam, je jako komplikovana stvar. Ko bi želeo da dođe tu, morao bi da trpi pritiske i Brisela, i Vašingtona, i Moskve, i svačeg, na kraju krajeva, teror Kurtija. Dakle, vi imate jednog nestašnog dečaka koji se mnogo pravi važan, a ne smete ni da ga povučete za zuluf, jer jednostavno ima moćnog zaštitnika. To je onako jedna baš onako izuzetno teška kombinacija. I zato kad vidite koliko je problema da se održi trenutna pozicija Srbije, da se održi i razvoj, ali da se održi i obraz na kraju krajeva, onda političari ne žele da uđu u tu poziciju. A i da građani budu zadovoljni. Između ostalog, dakle. Zato neki političari uopšte nemaju ambiciju da vode državu, nego žele tu lukrativnu komponentu, a to je grad Beograd, gde može da se prave projekti, gde se može gradi, ne može da se ugrađuje i svašta nešto, tako da to je suština zašto baš Beograd i zašto ćete vi danas pričati ceo dan o gradu Beogradu. Da, pričat ćemo, moramo da pričamo, zato što zaista može mnogo toga da bude i ne mora, teško je sada s ove tačke gledišta unapred nešto komentarisati, ali kada smo kod grada Beograda, grad Beograd je već izvestan period u tom privremenom statusu. Šta to znači? Koliko su ljudi i građani uopšte svesni na koji način sada taj grad Beograd i funkcioniše shodno tom statusu u kom je? A na ivici smo da ponovo idemo na izbore i da se to sve još prolongira na nekih narednih nekoliko meseci. U našim medijima jako rogobatno izgleda ono kad potpišete... Jeste, predsednik privremenog organa. Privremeni organ. Naš urednik se jako protivi tome. Za njega je on gradonačelnik i tako bi trebali da ga predstavljamo. Možda bi čak trebalo da se kaže gradonačelnik u tehničkom mandatu. Jednostavnije je nego... Jednostavnije. U stvari to jeste tehnički mandat. Šta znači privremeno upravljanje gradom Beogradom? Pa upravo tako kao i ova tehnička vlada koju imamo na republičkom nivou, jer izbori su održani. Jednostavno, od trenutka kad se raspišu izbori, dok se ne formira nova vlast, ne rade se nikakve važne i bitne odluke. Što je jako loše, je li tako? Nekako konzerviran je čitav i politički i društveni sistem. Čeka se da dođu neki novi ljudi koji će potpisati određene dokumente, odnosno koji će na kraju krajeva i odgovarati za svaku odluku koju donesu.
I što duže budemo čekali, to će biti lošije za Beograd, jer možda neki projekti koji su mogli da startuju odmah, bit će ponovo prolongirani. I u principu, dok je tako politički konzerviran grad Beograd, dok je u privremenoj upravi, jednostavno ne postoji šansa za neki brži razvoj i gubitnici su građani. Da, to je najveći problem. Ono što također želim da vas pitam, a tiče se pokreta Mi glas iz naroda, iznenađujuće dobar rezultat 17. decembra, međutim, vrlo brzo se sve rasulo kao kula od karata. Toliko prljavog veša, toliko teških reči na račun jednih, drugih. Kako građani to sve tumače? Pa, mislim da je dobar deo građana razočaran, jer... Tu vidite sad recimo zbunjenost u političkom delovanju. Dakle, jedna vaša konkurentska televizija, jedna televizija s nacionalnom frekvencijom, nije tajna, ima jednu emisiju gde je veliku popularnost stekao deo osnivača tog pokreta. Dakle, oni su, kad su videli da su postali popularni, pomislili, pojačali su im se ambicije i pomislili su da mogu nešto više da urade. Ali sama poznatost i pojavljivanje u javnosti ne znači da ste vi sposobni da završite nešto. Oni su imali fantastičnu poziciju. Dakle, pre svega, za dobar deo javnosti, ta gotovo ezoterična koalicija je bila opcija za koju se neki ljudi čak nisu imali hrabrosti da odluče, misleći da će da prospu svoj glas, i onda su se odlučivali za druge partije. Dobrim rezultatom na novembarskim izborima, oni su videli da u Srbiji postoje ljudi koje nije sramota da glasaju za tu, što ja kažem, ezoteričnu koaliciju. Dakle, i na nekim ponovljenim izborima oni su imali šansu da čak naprave i bolji rezultat i da postanu ozbiljan politički takmac. Izvinite što vas prekidam, da li su možda baš zbog tih razmišljanja odlučili da budu tako isključivi? Nećemo ni sa jednima, nećemo ni sa drugima, mi sad odlučujemo, hoćemo nove izbore zato što je to naš lični interes. Dakle, je li to kockanje ozbiljno? Nije to čak ni kocka. Dakle, oni da su zaista ostali dosledni svojoj ideji da neće ni sa jednima ni sa drugima i da su insistirali na ponavljanju izbora, oni bi još bolje prošli i bili bi mnogo poželjnije udavača i za jednu i za drugu stranu. Međutim, oni nisu bili sposobni ni da održe ovo što trenutno imaju. Posvađali su se, napravili su reality. Znači, najgora stvar, tu postoji zaista veliki broj ozbiljnih ljudi sa ozbiljnim karijerama, ozbiljnih profesionalaca u svojim profesijama, dakle, i to nije uopšte za potcenjivanje. Nažalost, oni zajedno nisu mogli da naprave neki sistem koji bi im doneo neku političku korist. Tako da je onako još jedna propuštena šansa i... Realno gledano, posle ovih izbora, ja mislim da vladajućoj stranci najviše odgovara da se izbori ponove, jer... Mislite? Pa mislim da je... Pa juče je gospođa Ana Brnabić gostovala kod nas i pitali smo je da li smo na korak do izbora, šta su mogućnosti i opcije, i ona je rekla da upravo njihova stranka zajedno sa saradnicima, odnosno sa drugim koalicijama, imaju matematičku većinu i da... Pa mislim da se opozicioni blok prilično obrukao u dosadašnjem, nakon izbora, tako da tu SNS možda traži svoju šansu. Što je opet najgora stvar, mi građani smo opet i u takvoj situaciji gubitnici. Dakle, ponovo će se slupati neke pare na neke izbore. Razlike neke posebne neće biti, tako da je to u stvari samo produbljivanje ovog privremenog organa, odnosno konzervirane gradske vlasti, dakle, što je realno gledano šteta. Tako da možda se pojavi, možda najracionalnija varijanta je da se u stvari vidi da li Nestorović ili neki članovi njegove liste žele zaista da podrže dosadašnju vlast i da se krene u formiranje vlasti, jer to mislim da ne postoji nikakav problem. I na kraju krajeva, negde na samom početku, kad se Nestorović pojavio i dok još nije počeo da mu se osipa, dok nije došlo do svađe u toj koaliciji Mi, je jasno poručivao da će svaku državnu politiku da podrži. E sad, ovaj proevropski blok je učinio veliki broj gafova. Ajde da ne pričamo o napadu na taj fantastičan dvorac i demoliranje ulaznih vrata, napade na policajce i sve ostalo, nego želju opozicionih lidera da Nemci povuku investicije iz Srbije.
da 100.000 ljudi koji rade u nemačkim firmama i koji su nadprosečno plaćeni ostanu bez svojih plata. Zašto? Da bi neko ambiciozan ušao na vlast. Pa, Je li to normalno? I kako gledate na to? Je li moguće da u istom danu kada predsjednik Vučić odlazi u Njujork kako bi i bori govorio, se da na onom papiru ne piše sankcije Rusiji, da nas opet neka oluja, vetar ili neka packa ne uhvati. Dakle, neko traži da se zatvore fabrike u Srbiji. Pa to je to normalno? To, pa, mislim da je odgovor suvišan. Odgovor je suvišan. Ja zaista ne mogu da poverim kako takvi ljudi mogu da se pogledaju u ogledalo. Ja potpuno razumem da se nekom Vučić ne sviđa. Ja potpuno razumem da ima drugačije političke stavove. Ali nemoj ti sa Vučićem da se tučeš po leđima građana. Nemoj da nekom ugrožavaš posao. Nemoj da praviš štetu svojoj državi. A ti se s Vučićem tuci u političkoj areni svim mogućim oružjem. Već radite razne stvari, lično ga vređate, njegovu porodicu, sve ostalo. Dakle, idite u tu političku arenu, radite šta hoćete, iako je to takođe za svaku osudu, ali nemojte da to radite na teretu ovih ljudi. Tako je, ljudi koji rade za svoje plate, izdržavaju svoje porodice i deci. Sad treba da se vratimo u 90. Treba da prizovemo neko novo bombardovanje. Pa da li ste vi normalni? Da li ste vi građani Srbije? To je pravo pitanje. Zaista nema nikakve veze, odnosno neophodno je odvojiti svakog pojedinca pona osobi, Aleksandra Vučića i Dragana Đilasa, ali i njihove politike i političke ideje u odnosu na zemlju koja je zajednička. Postoji Srbija koja je od svakog od nas. E, koliko se tu gubi svaki razum? Ta mržnja prema Aleksandru Vučiću očigledno anulira sve ostalo. Pa, ja mislim da tu sad mržnja. Jednostavno, Vučić je njih matirao zato što sve ono što su oni mogli 12 godina da rade u ovoj državi nisu uspeli da rade. Što su tako ubedljivi rezultati prošlih izbora? Pa zbog rezultata. Dakle, mi prvi put u politici imamo realne rezultate. Od 90. godina mi smo u političkoj areni imali samo retoriku. Imali smo retoriku i određenu vrstu verbalnih planova. Ovaj put, osim retorike, mi očima svojim možemo da vidimo neku vrstu napretka. Ne neku vrstu, nego napredak naše države. Niko ne može da kaže da ne postoje autoputevi. Niko ne može da kaže da autoputeve koje prethodna vlast nije mogla da dovrši prema Bugarskoj, prema Makedoniji, je ova vlast završila. Ali ne samo da je završila te projekte, nego je napravila nove autoputeve. Vi već do sledeće godine ćete do Požege moći da idete autoputem. Od sledeće godine vi ćete moći od Čačka ne samo da idete ka Beogradu Moravskim koridorom, nego Milošem Velikim, nego ćete Moravskim koridorom moći da odete do Pojata. Dakle, Srbija se premrežava autoputevima, dobijamo brze pruge, do kraja godine ćemo imati do Subotice. Dakle, to ljudi realno vide. Ljudi su realno videli da upravo u danu kada opozicionari pozivaju na povlačenje nemačkih investicija, vi imate jednu Greenfield investiciju švajcarske kompanije koja je uložila 80 miliona evra bez bilo kakve državne pomoći i proizvodi u Srbiji od srpske robe hranu koju će dalje prodavati na zapadu. To je fantastična stvar. I upravo je to demanti i mislim da Srbija se pokazala kao izuzetno potentno mesto. To se potvrdilo sad nedavno i u Londonu, gde je Evropska banka za obnovu i razvoj imala veliki skup posvećen ulaganju na Zapadni Balkan, gde je konstatovano da dve trećine ili možda čak tri četvrtine svih direktnih stranih investicija u ovaj region ide upravo u Srbiju. A zašto? Zato što je Srbija dobar ambijent za posao. Da, i ono što također želim da vas pitam za komentar, ranije jutros u 8 sati i 30 minuta počele su konsultacije sa predsjednikom Vučićem i predsjednicima liste Mi glas iz naroda, vezano za sastav nove vlade. Sastanak i dalje traje. Ili je završen umeđu vremenu? Da, šta mislite? Šta će biti dogovori?
Pa dobro, mislim da ne verujem da će se pričati samo o vladi i to o vladi Republike Srbije. Sigurno da će jedna od tema biti i Skupština grada. I u zavisnosti od toka pregovora možemo imamo nekoliko scenarija. Dakle, da se samo pozdrave i da se ne približe ni malo ili da se približe delimično da naprave koaliciju na gradskom nivou. Možda ima malo da se proširi ta saradnja pa da mi Glas iz naroda podrži možda i u Republičkom parlamentu novu vladu. Jedan od članova pokreta Mi glas iz naroda, gospodin Branko Pavlović, u našem studiju rekao da sve ovo što se desilo unutar pokreta je zapravo jedna velika pobeda sistema. Da li mislite isto? Pa, meni je to onako univerzalan alibi. I taj meni alibi, nažalost, ne pali. Ja zaista cenim gospodina Branka Pavlovića, on je čovjek sa jednim ozbiljnim imenom i karijerom, dakle, i mislim da su njegove i političke namere časne. U to sam potpuno ubeđen. Ali negde alibi da mi je kriv Vučić za sve ne pije vodu. Dakle, nije vas Vučić posvađao i niste vi, na kraju krajeva, ako ste znali da će Vučić da vas svađa, pa što niste pokušali da razmislite da ga preigrate? Pa kad vam je, ako ste mislili da je Vučić poslao Nestorovića i Pavića da kažu, evo, preuzimamo stranku, što bi se rekli, okej, preuzmi. Ajde, pa da kupimo mesec dana da vidimo kako ćeš to da preuzmeš pa da pravimo neke priče. Ne, nego se odmah prelomilo preko kolena. Tako da to univerzalno opravdanje kriv mi Vučić, to je postalo smešno. Za sve kriv Vučić, mislim, sad. Izgleda da jeste. Mislim, sad će ljudi, ono, kao žena mi nije opeglala košulju zato što je... Gledala je Vučića na televiziji. Pa, mislim, smešna stvar. Da. Ozbiljan dan je, završavamo uz smeh, ali tako i treba. Tako i treba. Kad su teška vremena, možda je najvažnije zadržati taj vedar. Dobro, nama novinarima su ovakvi dani zabavlje, dakle, tako da imat ćemo čime da se bavimo. Jeste, hvala vam mnogo što ste govorili. Hvala vam na pozivu.